I pozdrav ljudi, dobrodošli u jedan Minecraft Let's Play, epizoda 1, a je ovdje Vlada. I ovo je moj prvi Let's Play, to jest tako se gleda, malo drugačije četvrti, jer već sam snimao 4 puta. Ovo mi je već četvrti novi svijet koji sam za Let's Play napravio, zato što Bože nešto nije htio da mi radi ovaj recorder, pa je svaki put ispalo loše. I valjda će sad dobro ispasti, stavio sam sve lepo. Čekaj. Eto, mi smo već krenuli. U prethodnim ovim što sam snimao pa sam morao da izbrišem, sam svašta pričao, svašta uradio. Šta ćeš? Nema veze, ajde. Znači ja sam Vlada, rođen sam 4. januara 2000. 13 godina imam. Kako se živim u Beogradu. Ideju da pravim Let's Play koji će vjerojatno malo njih gledati. Su mi dali dva igrača, jedan naš, srpski, i jedan strani, američki. Ovaj naš je sigurno da svi znate, ljubitelji Minecrafta, Imperial Craft, Saša, i Vuki, i Plazmica, nismo te zaboravili Plazmice, a od stranih su većina njih, ali me za Let's Play najviše ovaj Captain Spartans. Znate onaj što pravi pesme, on je napravio 3 pesme za Minecraft i gomilu Let's Playeva, modovanih. Inače imam 2 moda koje ne koristi, mapica mod, vidite. Inače koristio bih ga da mogu na full screenu da igram, ali ne mogu, mi ne dozvoljava ovaj program, a nisam našao bolji. Bolji se plaćaju, ja volim free, sve što je free je dobro. I još jedan mod, to je Too Many Items, koji nećemo koristiti, mogu sebi da damo kokoću obsidijana, delete. Ali neću to koristiti, vjerojatno ću ga izbrisati zbog Let's Playa, opet ono će neko govori cheater, briši Minecraft, ti si noob. Znate već to vjerojatno svi. Mada u Minecraftu jednostavno to što i Saša kaže, ne možeš biti noob. Jedino ono, znaš sve recepte, ali dobro ipak noob si ako si početnik, ono prvi put igraš. Eto, ne, to je jedini način da budeš malo bato. Ne može baš. To ono u LoLu, znate League of Legends, vjerovatno. To možeš budeš ono noob, pa te svi zezaju. Ja sam to baš skoro igrao pre koji dan. Sa drugom igranici i brate, ono, totalno sam zaboravio kako se to igra, nisam igrao na 3 mjeseca. Ma više. Znači sa Minecraftom sam imao jednu pauzu na igranju, ali me to nije sprečilo da zaboravim sve. Možda imam pauzu od, ne znam, pola mjeseca, tako nešto. Kad me baš ono smorio, ali onda je izašao ovaj update 1.6.2, onda sam naučio da instaliram modove. I onda su mi drugari pokazali par servera, jabuka, super, još jedna tamo. I tako su mi drugari pokazali par servera, koji su me baš sad zanimali, sad igram ovo svaki dan, mislim i pre sam igrao, ali ne ovako često. Tako. I eto. Pa pišite vi mi u komentare, ako bude bilo gledalca, neka pitanja koja ćete, ako vas nešto zanima ili mi predložite da radim šta da radim. Nisam ja baš mnogo tako skillovan u survivalu, a pošto tek sam skoro krenuo da ga učestalo igram. Survival. Mrzim ove saplinge. Mogu budu korisni nekada, nekad ne. O, ko je to nama došao? Naš prvi sastojak za krevet. Bićeš super krevet, Jimmy. Nazvat ću te Jimmy. Tako ću nazvati krevet. Jimmy the krevet. Tako. Vuna. Imam mapicu, sad mi mogu da lociram još ovaca. Da ih sve ubijem. Super, imamo 2 ovakva.
Neću koristiti mapu M zato što mi ne mogu full screen, nadam se da to ne smeta. I zato što to je pomalo varanje. Ali inače stalno koristim mapu. To je najbolje na multiplayeru. Kad igraš na nekom serveru pa neko će ti se prišunja i da te... A ti lepo, ono, sačekaš ga, hoćeš da se sprdaš. Sačekaš ga i samo u jednom trenutku okreneš se i ubiješ ga. Osim ako nema baš neki žešći armor i želi da ti se približi. Oklop, armor, sve jedno. Eno imamo još nekog tamo, bolje mi da je. Mislio da ga, to je Jimmy. To je Jimmy drugi. Nije Jimmy treći, nego tamo gore desno. I čuje se pauk. Jimmy. To. Jimmy the bed ili Jimmy the krevet. Također dobijam veliku količinu ovih semenka. U što mi ovdje imamo pećin? Aha, tu si ti. Ošit vidio me, begaj. Bjež. Prvu noć ćemo provesti ispod zemlje, to ja uvijek radim. Zakopam se, stavim krevet, spavam. Ili pečem nešto ako ima da se peče. Oh fuck. Čuo sam to. Beba zombi. O ne. Bebe zombi su veoma opasne. Brzi su, ne gore na danu. To je danju, ne na danu. Izem ti gramatiku. Brze su, to sam već rekao. Male. Logično kad su bebe. Ne mogu baš da odredim iz kog ugla, nemam slušalice. Koristim zvučnike. Još 4 komada ću da sakupim. Dobijemo jedan stak. Napravim mač. Ovaj je pickaxe da iskopa malo zemlje. Ne zemlje, nego stena. Cobblestona. Imamo 4 staka. Bar znam da neću biti gladan. Imam jabuke. Neću biti gladan neko vreme. Još jedna jabuka. Nikad nisam ovako učestvovao u jabuke. Idemo kod... On nekako mi iziritirao. Negdje tamo. Ne iziritiran. A ovdje je pauk. Kako lepo. Idemo kod Jimmya. 4., 5., 6. i 7. Jednoga tamo 8. Jimmy Brown i Jimmy Brown drugi. Tako, 20 štapića. Napravit ćemo njenu lepu klasičnu kuću. Neće biti ništa specijalno. Izvinite zbog toga. Zbog pauziranja. Mislim, nije vama ništa to. Mnogo čekanja. Meni je to trajalo minut, vama ništa, zato što sam pauzirao. Da, ne pričam se tako. Tako sve jedno. Prvo moja mama je u sobu, pa nešto da me pita. Eto, ja kažem, snimam Minecraft, postavit ću na YouTube, ona se malo zbunila, malo objasnio sam joj, tako da nema brige, smejimo se. I skupljajmo cobblestone. Kao što sam govorio, napravit ću jednu klasičnu kuću. Neću napraviti neke specijalne kuće. Ako to očekujete od mene, nemojte to očekujete. Ja pravim kockastu, pravougličku kuću ili tako nešto. Neću ju ukrašivati, ali će biti efikasna. Zato ja volim klasične, ali efikasne kuće. Meni su one lepe takve kakve su. Da, jedino što ću možda da varam je... Izvinite što ovo radimo, samo da vam pokažem. Vjerojatno ću uzeti glave, tako nešto da ukrasim kuću. Vidite, glavu.
Zašto nije moja glava? A da, ne može. Mora da bude baš moja. A svejedno ne bi imala masku, bila bi ovako, čekajte. Ops. E ovakva bi bila. To je moja unutrašnjost, to je samo maska. Kao u onom filmu V for Vendetta. Ili Anonymous, znate Anonymous, oni imaju svake maske. Ili Creep, no lepše kad stavim Creepera u glavu, kao ubio sam Creepera i koristim njegovu glavu kao trofej. Onda zanemarimo to, sad ćemo da ih uništimo, ili ih izbrišemo. No, inače ja sam stavio da svi ostali koji se izgledaju kao Steve-ovi, izgledaju ovako. Primjerit ćete da nije isto kao običan Steve. Tako da. Čekaj, vidimo. Ovako pada mrak. Ne, nisam to tada uradio. No, brzo ćemo to da ispravimo. Vidimo što trošimo pikens. No, sam da se zatvorim. Jer pada mrak, a mi ćemo da prespavamo ovdje. Možda čak i ovo bude kuća. Ne, neće nam biti kuća, naravno. A da. Zbunio sam se na trenutak. Koliko još snimam? Da, još malo ćemo. Nemamo ništa pečemo. Šta ovo bi? Spavamo. Sanjamo. Da. Aha, vidite kako se to radi. Dobro, ja sam bio nepažljiv, mogao sam da stvorim gomilu mačeva. Da si totalno znate šta. Neću psujem, nije lepo. Da, čekajte. Znam tačno šta ću sa ovim. Da ostavimo ovdje da truli. Samo će truli, samo će nestati, to je dispavnovat će se. Niko se kupite. Moj najbolji drug. Nije on stvari moj drug, pa ne. Smradina. Bundeva. Čitao sam negdje su bundeve retke koliko dijamanti, ali to je totalno netačno. Nisam čitao, nego sam vidio na YouTube-u. Ali očigledno koliko ja vidim to je totalno netačno jer sva ova 3-4 sveta sam veoma brzo našao. Iću samo 4 komada. I nastavljamo. Moj omiljeni biom. Idemo tamo. Mislim ne idemo baš tamo, nego ćemo da se nastanimo blizu. Koliko Jimmya. Smo više Jimmy nazvali, da jesmo. Nazvat ćemo ih Jimmy sve. Brown, Jimmy, plavi, mislim plavi ne možemo nađemo ovako. Plavi, izvinite što se stao. Plavi možemo da obojimo plavu ovcu i vi crni Jimmy. Ili kako, da, svejedno kako god smo ga nazvali u početku. To sad ga zovemo Jimmy. I ono je Jimmyov krevet, jer je nastao malo njega, malo drveća. Pa ljudi, ja mislim se ovdje nastanimo. Savršeno je. Treba mi gradimo materijal. I malo da... Malo da uredim. Hoćemo u baštu. Jimmy. Što si ne valja. Nešto je tu gore, tu moram da kopam. Ne valja mi Jimmy. Pomeri se. Hvala ti Jimmy. Na tvojoj uljudnosti. Ne, ti si ovca, tvojoj, kako bismo to rekli, u ovcanosti. O ne, nisi to ne radi. Ne. Dobro, ništa ti se ne može popraviti. Što ovce ne daju meso? Kako glupo. Sad nam crni Jimmy stoji ovdje. Da treba pravimo kuću.
Beži crni Jamie, beži. Uđi unutra, tu je lepo. Uživaš. Opet sam opet. Sad vidim. 800 megabajt, to će biti u 1 gigabajt. Za jedan 15-minutni videoklip, pa naći ću neki konvertor da ga smanjim. Činilo mi se sam nešto vidio, ali hvala Bogu ništa. Sad malo bi mi sad, mislim ne bi mi trebalo da vidim creepera sad, da dođe, znate već kako se pripremi. Dođu, kažu i gudbom što bi rekli u jednoj pesmi, parodiji za Minecraft. Goodbye level 50, hello level 1, ili ti zbogom level 50, zdravo level 1. Level nivo, za oni koji ne znaju, nemojte misliti da kažem da ne znate, nego ko zna koliko ima ljudi koji ne znaju engleski. Jimmy! Znaš? Naprimjer, ovo je jedan moj drug, on igra Minecraft na srpskom. Mislim, ne vređam ja nikog ko to radi, možda neko i zna engleski, ja igram na srpskom. Ali on nema pojma blage veze, i on i njegov drug. Njegov brat, ne drug, sad se zna Minecraft, pa ne razmišljam šta govorim. Jimmy samo stoji tu. I obojicama nemaju pojma, engleski lik je malo, samo malo mlađi od mene, jedno 20 dana, bukvalno. Čekaj mi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, čekaj, ne bi do vrata trebalo da bude. 1, 2, 3, 4, 5, evo ovdje. Veži, Jimmy, ne tera me da te ubijem. Ovo ću morati. Napravit ću ti sahranu ako te ubijem. Ne sahranu, nego grob. Ima da bude dostojno, ne crnovac. Možda pojedemo. Mrzim kada mi je hanger ne potpuno. Dobro, zbogom Jimmy, izvini. Treba će nam taman. To se tražimo. Pećine, super, nisam na to javio. Moramo da očistim, vidimo imamo i malo podzemno jezerice. Žao mi je crni Jimmy. Nisam teo. Ali sam morao. I bolje da ukrasim. Još malo tako. Ovo je grob crnog Jimmy. Što se staje u drtu? Treba sam... Ovo, tako. Ovdje leži, mislim leži ovdje, stoji iznad zemlje, to je neki bolesan grob. Nema veze. Sad ću na brzaka da sagradim, ako mi nestane resursa. Imam džunglu koja je puna drveća. Tako da uvijek ima rješenje. Što mrzim kad se to desi. Ups. Tako, sad ćemo sagraditi malu kuću i da završimo let's play. Pa ćemo snimimo sljedeću epizodu. Možda sutra, pošto je sad ponoć. Mislim, nije da me ponoć sprečava, kako što sutra. Nego sprečava mama koja će da me otera, naravno. Igor. Svi znate kakvi su roditelji, vjerovatno.
Mislim, sigurno su neki popustljivi. Mislim, moji su delimično popustljivi. Propuštaju vodu kad popiju, delimično. Da. Sad mi je žao. Brat crnog Jima, crni Jim, drugi. Ne Jim, da, Jimmy. Jimmy, ne Jim. Slodio sam se. Daj, što sam pao. Tebe će mi dirt. Dirt. Dirty. Dirty mind. Pa dobro, ovo je dobro. Auć. To je bolelo. Mislim, mene nije bolelo, nego ovog mog. Jadnog. Čekaj, ne mogu vidim lice, volim se da mu nešto gledam lice. Uvijek zaboravim kako treba stane. Aha, evo ga. Baš je lepo i da nema masku bio bi lepo. Ali ova maska je super. We are the legend. We are anonymous. Ne želim, mislim ja ne predstavljam Anonymous, ja predstavljam Vija. Moj drug mi je pokazao za taj film, baš skoro, pre neki dan. I naložio me žešće. Baš je dobar film. V for Vendetta, zapamtite ako želite da gledate. Ups. Ja treba predstaviti glavnu lika Vija koji stalno nosi tu masku. Jer je on spržen u nekom požaru, nešto tako, pa onda cijelo telo mu prekriveno, nosi rukavice stalno. U jednoj sceni ih ne nosi, a čak gadno, jer su mu spržene ruke. Treba će, ostavit ću jedan otvor, jer nam treba svetlo. Očigledno nemamo torče, dobro imamo pećinu ovdje, naći ćemo brzo. Čekaj, ostavim crafting table za početak. I očigledno mi je ponestalo ovog. Tako da... Kako se zove? Ostavimo krevet i... Malo sredimo, malo tako. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Doviđenja.